Zdravo društvo, danas, inače snimam drugi put. Znači snimila sam jedno sve savršeno i neko me je pozvao i sve se obrisalo. Nema veze. Marko je tu iza da znate, seče slaninu ovaj. Tarzan. Nema veze, ne vidi se, on toliko sklonila sam. Brava, mesna. Jo, ova će da poludi, loli. Uglavnom, hoću da snim danas ovo što sam išla da kupim, kako se to kaže na TikToku, ako znam dobro da izgovorim, mini haul. Danas sam se ponovila, nisam osoba koja inače voli sebi da kupuje. Volim više drugima, mi najviše, ali danas sam odlučila idem sebi da kupim nešto što sam videla da mi se sviđa. A mužu šta si kupila? Ništa. Dobro. Muž je sam sebi kupio, boga mi... Ponovio se ozbiljno, ali to će on, to je njegova, neću od njegovu da pokazam. Otišla sam da kupim ove starke. Mnogo su mi se svidale. Znači, prelepe su, videla sam i pre 10 dana, ali nisam ih kupila, ali danas sam odlučila da ih kupim. Mislila sam da neću moći da ih nosim u trudnoći jer mi raste noga, ali prelepe su, morala sam. Znači, pogledajte kako su ove. Savršene su. Znači, ovako, ove krem... džombaste, udobne, vidite ovaj materijal. U sve idu, ajde što su lepa i možda su preudobne, znači kad se obuju kao da skačem po oblacima. Eto, zbog nisam otišla i nisam kupila i onda sam rekla to je to, međutim naravno videla sam još nešto. I onda sam i to uzela. U pitanju su ove najnovije kroksice, kao sandale. Prelepe su, udobne, mekane. Ali nisu ovakve, znači ima dodatak. Dodaju se ovi ukrasi, ja sam kupila ove i to ću ja sad sama moći da kombinujem gde hoću da stavim i da nosim. Takve sam ih zapravo i videla u izlogu i takve su mi se i svidele. Tako da, prelepe. Bile su na sniženju i rekla sam već ajde kad sam se ponovila, kad sam kupila starke, kupit ću i papuče. U sve mi mogu, udobne su sad u trudnoći, mogu, znači svuda u njima, mogu i u porodilište s njima, mogu i posle porođaja s njima, tako da neophodne su mi zaista. I baš sam sreća što sam ih kupila. Onda sam otišla do New Yorkera, ali tamo najčešće kupujem ove jako udobne i mekane majice, koje su inače 350 dinara. Da znate da se ja obačem za 350 dinara. Evo ga. Vidite, to je materijal neki mekan. To najviše volim u trudnoći. Inače, u trudnoći ne kupujem sebi odeću, jer to sve posle ne mogu da nosim. Ali ove majice uvek može. To je jedna majica. Uzela sam neku s nekim pile... Ne, bože, ove pčela. Isto tako oversize. Uzela sam običnu crnu, kao onu naranđastu. Uzela sam ovu jednu teget na brtele. I uzela sam, ti si stavio da se pere, da. Uzela sam još neke, ali su već u mašini peru se. To je to što se tiče toga. I za kraj da vam pokažem, ovo sam već pokazivala na Instagramu, ali ajde pokazat ću to već kad sam dobila ovo. Uzela sam Lasari ove sandale, koje sam naručivala i prošle godine. I ove godine, naravno, kraje leta, ali u šurup mogu da se nose. Prelepe su, udobne. One su kao japanke, imaju dvije preslake, ovdje vidite ovu cvetnu i ovu crnu. Ide oko lista, vezuje se koliko vi hoćete. I ja da čekam i njih da nosim, danas su mi stigle. Što se tiče obuće sam skroz ono, namirena, ne moram da kupujem ništa u skorije vrijeme. I to je to. To je neki mini haul bio. Ja sam jako srećna što sam sebe nešto uspjela da nađem. I to je to. Hvala vam. Ćao.